Relo 3 je sada fokusiran na ceo sistem jedinice lokalne samouprave, odnosno fokusiran je i na upravu, ali i na sva ostala preduzeća koja su u vlasništvu gradova i opština, na indirektne budžetske korisnike i jednostavno ovaj put se dubinski bavimo nekim novim stvarima za koje je potrebno u Srbiji da se napravi korak napred. Jedno od njih je uvođenje upravljačke odgovornosti i upravljanja učincima, jer nam je veoma bitno da se zna ko nešto treba da uradi, kada treba da uradi, zašto da uradi i šta treba da postigne time što radi. Ono što je prethodno rađeno, a tiče se interne kontrole, odnosilo se više na činjenicu da određeni delovi sistema treba da rade po zakonu i da treba da postoje određene pravile i procedure. Znači, sada pravimo korak više i idemo ka tome šta je u stvari postignuto za novac građana.